Može radio, može. Kad shvatiš šta je rekao. Ne radio! Ti si jevo te. Svaki dva minuta nešto za klipovanje. Otvaraj ovo brzo, ne bi ja bi umro. Sjeli, otvaraj! Otvaraj! Čekaj da izađe. Šta je to, šta je to, šta je to? Aj! Ja znam da igram termal. Kome si to uzao? Evo ti plavi ovaj, ovo je spamersko, dobro je. Ajde, nisu. Uff, sjeba. Jo, nećemo van zona, ovo.